Poštovani građani, velike i dobre vesti jutros iz Brisela. Srbija je otvorila jedan klaster, četiri poglavlja. Ta poglavlja tiču se transportne politike, transevropskih mreža, životne sredine i energetike. Značajan, veliki uspeh za našu zemlju, veliko hvala i Ursuli von der Leyen, ali veliko hvala i, rekao bih, svim državama članicama, čestitke građanima Srbije, jer oni su najzaslužniji za reforme koje smo provodili u prethodnom periodu, a od vlade Srbije tražim i molim ih da nastavi da ubrzaju reforme u oblasti vladavine prava, ali i u svim sferama o kojima sam govorio. Ovo je veliki podsticaj i veliki podstrek. Srbija, kada smo ujedinjeni, kada smo svi zajedno, kada se borimo za našu zemlju, uvek možemo sve da postignemo. Živela Srbija i napred u budućnosti.